izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Stavljajte ovaj poveze na oči. Dobro, evo, još si me i povezala. Još sam ti povezala, tako. I zoveš me sve vreme Gorda. Ako mi slomite ove svečičke trepavice, pobiti vas. Koliko se seksi osjećam sada. Da, ovo je ludilo. Ej, širom zatvorenih očiju, je li tako? Širom zatvorenih očiju. Evo, Goco, tabla za tebe. Dobro, tabla nego šta tabla. Dobro. Dobro. Okay. Prvi pojam da nacrtaš leteći tanjir. Sunce ti poljubi. Čekaj. Wow. Sam uspela? Yes. Sam stvarno uspela? Yes, yes. Šta sam nacrtala? Yes, yes. Možeš da skineš sada ovo da vidiš? Mogu da skinem stvarno. Čekaj, vidim na što ovo liči. Pogledaj. Vidiš? Savršen. Nemam reči kakva sam. A što ja držim za oči povest, samo ako mogu da... Zato što nisi za bolje. Evo mu otvoreno. Da. Izvoli. Evo ovako. Izvoli. Evo ti. Ovaste. Ovako. Drži. Hoćeš da mu obrišemo to? Sledeće što ćeš... Čekaj, stavi da mu obrišemo. Obriši. Evo, vidiš ovako, kao prava kolegica. Ti crtaš slepog Miša. Znači, Batman. Ajde. Majko, mila. Ne leptira. Bravo, bravo, bravo. A zubići? Evo. Yes. Nemoj da zezaš. Bolje si od mene u svakom slučaju. Kreni prema kameri. Bravo. Obriši to sada. Mogu se. Odličan je. Čekaj, kako sam i pogodio s ove strane. Nema. Vidiš ti, generacija na sedmici. Ja možda bolje da radim sa povezom sve. Majke. Goco. Ja. Opet? Da. Jo, Svetlana, hoćeš da skinem svu šminku sa očiju? Znala sam da bi bila najlepša u ovoj emisiji. To je čudo jedno. Gocika? To je neverovatno što ti nama ovde radi. Daj. Flomaster. Ne boj se, flomaster. Krenu. Dobro, ajde sad. Krava. To ne znam, nikad igramo kad gledam da nacrtam. Izgleda ko mačka, brate. Čekaj. Stani, ako nacrtam okruglu glavu i stavim dve uši i ovo nešto ovako i to, pa stavim veliko telo, pa jedna nogica, pa druga nogica, pa ovde ima još ovde, pa jedna nogica, pa druga nogica, pa ovde i onda ovde ima vime, ima rep. Znam, može. Možeš malo jače vime da... A ne mogu, brate! Evo, istina. Digni to sa očiju, Goco. Čekaj da vidim. Čekaj, nešto... Sam nacrtala Miša. Nacrtala sam pacuala. Ne, nacrtala si mačku... Sa steroidima, brate. Nacrtala si mačku koja... Sa vimenom. ...je uradila silikone. U zadnjem delu. Dobra, ali srećem kad igram onaj Pictionary, moja čerka razume što crtam, jer kad staviš ovde ovo... Nešto, valjda da razumeju ljudi da je vime. Ovo ko bi pogodio da je krava, znači dao bi mu... Možda zbog vimena bi prema... Učlanio bi ga u mensu odmah kao... Stavljaj to na oči. Aha. Drži ovu tablu. Dobro. Sledeće je teniski reket. A kako protekciju ima? Pa ja ne veru. Teniski reket? Što je li si dala da nacrta krava? Recimo sada, ne znam. Teniski reket, Milana. Vidi ti namazanog. Ne Novaka Đokovića, nego reket. E, sad je. Sad, čekaj. Tako je, tako. Vidi, brate, izgleda više kao fataljka za onaj... Za roštinj. Za roštinj, onaj strugač. Dobro je. Pogodio si.
Pa nemoj da zezate, pa... Lepo, lepo, odlično, vrlo je... Ta-ra-ra-ra! Trebala si napraviš izložbu ovih... Da. Ne, da skupljaš to, slikaš i onda posle... E, Goco, stavljaj to na glavu. Opet, brat, da. Dobro, bre, ili dosta tri puta? Ne, sad stavljaj na glavu, nema više crtanja. Samo stavi na glavu. Ajde. I sad će ono izgovori... Gordana. Ajde. Dobro, ajde. Čekaj da obrišem ovo remek delo. Da, molim te. Kaliniću. Kaliniću? Samo imam osjećaj za prostor. Tačno, to je taj... Izvoli, darling. Pilotska orijentacija. Gotovo, da. Čekaj, ja ti dam ovaj. Izvoli. Da. Dobro. Crtaš fen za kosu. Znala sam. Vidite, je li ovo ljudi vama normalno? Ajde, fen za kosu, ne zezaj. Dobre, ovako, ajde, ovako. To je to. Mada, Goco, kako izgledaš večeras, kao da ne koristiš to, ali ajde. A ja, uglavnom, da, pa ovako, pa ovako, pa evo recimo ovako, i ovde nešto. Gde sam ono... Ne, sve je okej. Misliš da je dosta? Da. Pogodila je, ta-na-na-na. Ovo ti je najče do sad. Kod fena nema da zakaziš. Čekaj, bre, čak si nacrtala i onaj... E, dobro je. Čak si onaj izduvni deo nacrtala. Ne sam ono. Ušlo si u detalje. Gospodine, stavite vašu maskicu. Vrlo rado. Srećom nisi stavio veštačke trepavice, da. Da. Pa se ne slamaju. E, ovako, sledeći tvoj zadatak je da nacrtaš tanga gaćice. A, pa to mu ide, to ne mora da crta. Čekaj, samo gaćice ko gaćice ili gaćice na guzi? Pa moraš da nam dočaraš da su to tanga gaćice. Kako bi da igramo Pictionary i meni objasnije da su tanga gaćice? Da. Aha, pa evo. Da probam. Stolite sad. Goco, pogledaj. Srca ono. Tanga gaćice. Kao spomenik, ono, palim borcima u naš... Bravo, Milane. Svetlana, maša ti onaj tamo dečkić sa cvikerima. Doduše, mi smo stari ljudi, sine, moraš da budeš jači. Mi to ne vidimo. Ne čujem. Bravo, Milane, bravo. Evo. U, brate. Ova njegova je punačka. Pa dobro, ali nije loše. Ne. I štikle si nacrto. Čekaj mi. Jednostavno, nacrto sam moj tip žene. Shvatili smo, shvatili smo. Volim tako malo jače noge i... Ma da, žena se... Čekaj bre, ali... Da, žena mu izgleda kao atleta. Ja vam se kunem da nemam ovu masku, ja bi loše nacrto. Stvarno.